cambió más. Piedad, has cambió más. Ya estamos veces.
Vas je bila došla? Da. Znači, dobro. Da. Hajde se spavim. Čije? Sanja. Sanja je bila došla. Ne, stavim. Nema, majke. Ne, polako. Ovo nema. Ništa ovo jeste, vidiš sama kada. Ajde se nisi. A ovo drugo nije spomenuto tamo. A ovo drugo je za papu. Drugo je za papu. Sve što se pitao. Sve. Ama ti si prvi krenuo. Nemoj to da radiš. Ti si prvi krenuo. Ti si prvi krenuo. Bogom se punim da nije bilo rečeno ništa u jednom pogrešnom smislu. Ja, ništa ti ne pričam. A neki? Nemoj, samo ti ne pričam. Neće što je cipa. Pa nismo pričao. Pravio sam. Ne, zamisli Sanja što me napadne. Pravio sam što pođe odišao. Pokrivec. Pokrivec. U bijelo. Kao barvica. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ja ostaja dolga. Ne, ne, ne. Nisam ušao, da nisam znao. Ajde, ajde molim te, ajde molim te. Ajde, ajde, ajde molim te. Ajde, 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 ajde,